Dobroveče. Kada vam fali one životne motivacije i kada shvatite da život možda nije onakav kakav ste priželjkivali, a sigurna sam da su se dešavale takve neke situacije kada ste se možda zapitali zašto se baš meni ovo dogodilo. Postoje oni trenuci kada nam život pokazuje od čega smo satkani. Čak i oni koje danas pominjemo kao uspešne i koji su nam uzori, prošli su sve što vi sada možda prolazite i našli put ka uspehu. Ja sam Danijela Kremić, a kroz večerašnju emisiju govorit ćemo na temu kako nastaviti život nakon ozbiljnih iskušenja, poraza, neuspeha i pada. Moja večerašnja gošća je pre svega glumica, umetnica, slikarka. Nacija je voli zato što je iskrena i zbog njenog negde britkog jezika. Ali koliko je život bio težak i kakve je sve životne tragedije ona doživjela, podelit će svoje iskustvo upravo sa nama kroz emisiju Život kao takav. Glumica Eva Ras doživjela je tužnu sudbinu kada je izgubila muža i ćerku koje nikada nije prežalila. Uprkos tragičnom životu, često ume da se našali na svoj račun. Poznato je da je Eva veoma mlada ostala udovica, a nakon muževljeve smrti nikada nije želela da uđe u novi emotivni odnos. Često je umela i da se našali na taj račun, zbog čega je ljudima posebno postala simpatična. Njenu tešku životnu priču večeras je došla da podeli sa našim gledaocima. Sa nama noćas Eva Ras. Dobroveče, draga moja Eva, poštovanje moje vama i dobro vi meni došli. Hvala, bolje vas našla. Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi da večeras govorimo na ovu, pa ne tako laku temu. Pa volim zato što mi živimo u civilizaciji koja je stalno protiv nas i volim emisiju da govorimo o tome da mi nismo nikakav izuzetak. Jer živimo u vremenu kad stalno govore mali ljudi, veliki ljudi, on je značajan, on beznačajan. A ja mislim da smo svi podjednako značajni, da smo prosto Božja deca i da tu ne treba tročlani žiri da mi dodeli nagradu da bih bila važna. Bravo, evo, hvala vam najlepše. Pričat ćemo kasnije, naravno. Moju sledeću gošću upoznala sam pa davnih dana, pre nekih možda 15 i više godina. Radile smo zajedno, učila sam dosta toga od nje kada je posao u pitanju, ali i kada je život u pitanju. Negde njena ta borbenost i to što ona nosi u sebi, sve nas je ostavljala bez daha. Na svako naše pitanje, kako ste, ona je odgovarala, ja sam dobro, šta mi fali? Nada Obrić je rođena 6. juna 1948. godine u Zvorniku u Bosni i Hercegovini. Koliko je borac i koliko voli život, govori i činjenica da je demantovala lekare i njihove prognoze koje su govorile da ima samo 2 meseca života. Naime, Nada je jedna od prvih javnih ličnosti domaće scene koja je otvoreno govorila o podmukloj bolesti. Posle 4 operacije karcinoma, od kojih je prvu imala 1999. godine, do poslednje u junu 2020. godine, bliske susrete s ovim ozbiljnim zdravstvenim problemom, pevačica opisuje kao svakodnevnu borbu za životom, a svoju životnu priču ispričat će nam večeras. Sa nama je Nada Obrić. Dobroveče, draga moja Nado, dobro mi došli. Ja se vidimo lepo te ovaj ovdje. Evo, namjestila sam se da te vidim. Dobro, ja tebi neću persirati, mnogo si mlađa od mene. I nema potrebe, naravno. Dugo, davno je kad smo se upoznali. Dobro sam, hvala Bogu. To želim da čujem. Ono vaše, kako vi kažete, odlično sam, šta mi fali. Tako je, odlično sam, šta mi fali. Hvala vam puno. Ne, ne. Kada imate 18 godina, mislite da je čitav svet vaš. Mislite da možete da letite i ne želite da vam niko reže krila u tom trenutku. Moj večerašnji gost je posle jedne teške saobraćajne nesreće koju je doživeo,
uspeo da se izdigne iznad svega i sam sebi ponovo prišije krila. Milan Srdić ima 33 godine, a tešku saobraćajnu nezgodu doživeo je sa 18, od kada se nalazi u invalidskim kolicima i na taj način funkcioniše kroz život. Invaliditet ga nije sprečio da završi studije, zaposli se, posveti radu za bezbednost u saobraćaju i ohrabri mlade da se u Srbiji može živeti iako ste osoba sa invaliditetom. Medalje su se nizale, kako na takmičenjima, tako i u životu. Ovaj mladi i uspešan čovek svoju priču podelit će sa našim gledaocima. Večeras sa nama, Milan Srdić. Milane, dobroveče, dobro mi došao. Dobro večer, hvala na pozivu. Drago mi je da sam večeras ovde sa vama. Nama je još draže. Meni je čast što si ti ovde i što želiš da podeliš sa nama to svoje iskustvo i zaista ne malu životnu stvar koja se tebi dogodila i da na neki način pružiš podršku i motivišeš sve druge ljude i mlade osobe kojih sigurna sam ima dosta i kojima ćeš ti biti zaista velika motivacija. Hvala ti puno. Hvala vam još. Kada sam negde sa svojim timom razmišljala na ovu temu i koje su to stvari koje negde čine taj život od momenta kada se rodimo do momenta kada, nažalost, nestanemo sa ovog sveta. Došli smo do toga da su samo četiri stvari, dragi moji, bitne i četiri stvari sačinjavaju sreću. Prva je da se rodite zdravi i da u svemu budete normalni, što je, složit ćete se, u današnje vreme poprilično teško. Druga je da u životu naiđeš na pravog životnog i bračnog druga, jer mnogi ljudi koji su prolazili kroz razvod i koji su možda imali negde loš brak, govorili su kako im je to bio jako stresan period u životu. Onda treće, i podjednako važno, da imaš porod, zdrav porod, i da nikada ne doživiš neku veliku nesreću i veliku tragediju poput gubitka deteta. I ono zadnje, ne poslednje, nego zadnje, jer nakon ovoga nema dalje, da nekim redom i na vreme umreš brzo i lako. Sigurna sam da ćete shvatiti ovo što smo želeli da vam poručimo. Život je brzo promenljiv, nikoga od nas nije mazio. Svi negde imamo neki svoj krst koji sa razlogom nosimo. Svi smo prošli kroz neke od najtežih životnih faza. Vreme je za jednu ne baš tako laku temu. Dobroveče još jednom. Hvala što ste večeras prihvatili pozive da budete deo ove naše priče i da govorite o zaista bitnim temama. Sigurna sam da svi sa razlogom imamo, kako sam i rekla, neki krst koji moramo da nosimo, a vi imate jedan zadatak, a to je da, na primjer, našim gledaocima kažete u teškim situacijama i u teškim momentima koju lekciju biste im onako održali i poručili? Na koji način, eto, iz vašeg ugla i vaše gledanje, svi imate različite životne priče, šta je ono što biste im sada poručili? Evo, može, Milane, od tebe da krenemo, ajde. Pa, meni je bilo u tom trenutku vrlo bitno da mi je glava na mestu. Da mi je glava zdrava, živa, da mogu da razmišljam i da mogu da donosim odluke. Tako da sam prihvatio novo stanje i postoji neke nove ciljeve. I novi život u ostalom. I krenuo da gasim ka tim ciljevima. Nado, kako vi gledate na to kako se izboriti sa teškim životnim situacijama? A nije bilo lako kada ste vi u pitanju? Pa nije, ali opet je tu glava jako bitna. To je upravo ovo što da je i Milan rekao. Biti svjesna situacije, razmisliti dobro o svemu, i ne predati se ni u kakvom slučaju, a sve je negdje u rukama ljekara i u rukama Božijim, jer ja neću zaboraviti kada su me svodili u operacijnu salu u prvom slučaju. Ja kažem doktoru, evo sada sam u vašim rukama. A on kaže ne. Ja kad nisam propala, kako nekad smo, mislim, znamo kome. Kaže, ne, ne, vi ste prvo u Božijim, pa onda u mojim rukama. Baš tako. Evo, kako vi
sada, nakon toliko godina, komentarišete iz vašeg ugla. Vi ste meni malo čas van kamere i sceni rekli da je to neka bol, to je neprebol u stvari, nešto što nikada neće proći. Ali šta biste sada poručili ljudima koji su, a ima ih, kao što ste rekli, nisam ja jedina majka koja je izgubila dete. Šta biste im poručili sada svim tim majkama koje bukvalno se nalaze sada u takvoj teškoj situaciji? Pa da brinu o sebi, jer naš život je također značajan i nama je Bog dao život. I kad izgubimo nekoga koji je nama jako blizak, i ako već nisam imala sreće da od tog saznanja umrem, onda meni je prvo palo na pamet sad da ne smemo biti lude naste, da se prepustimo tuzi i da izgubimo tlo pod nogama. Jer mi smo dužni pred Bogom da brinemo o sebi i da dok smo živi da budemo dostojni tog života. I ja sam izgubila kćerku i rekla sam vam, nisam jedina majka koja je izgubila. Ali nisam izgubila svoj život. A kad nisam imala tu sreću kao majka Jugovića da me satre boli, da nestanem, onda sam dužna da brinem o sebi. Ste prolazili kroz, jeste imali takve misli u tom najtežem periodu života da želite da vas nema? Ali život je, draga, uvek drugačiji nego što vi možete zamisliti. Moja kćerka je umrla u Parizu i kad sam ja saznala da je ona umrla, ja sam imala toliko stvari da uradim, da nisam mogla da se prepustim tuzi i bolu. Kako ste saznali? Prvo mi je palo na pamet da ona mora biti sahranjena tu gde sam ja, da ne smem ostaviti da bude u Parizu. A saznala sam tako da su došla tri policajca na interfon, a ja sam trebala da idem na festival na Palić i mislila sam da je auto došao po mene i rekla sam sad ću da siđem. Vi ste mislili da je ekipa došla po vas, jel' da? A oni su rekli ne, mi ćemo se popeti. I kad su se popeli, oni su mi rekli vaša kćerka je umrla. Ja kažem kako je umrla kad sam juče razgovarala sa njom. I nisu imali nikakve papire. Rekli su mi da odem u Ljermontovu ulicu. I ja sam otišla, a tamo također nisu imali nikakve papire i nikakve vesti o tome. Da sam ja onda pomislila da ona nije umrla. I tek trećeg dana su došli dopisi. Tako da za to vreme ja ne znam šta se događalo u mojoj duši. Šta je pisalo u tim papirima? Šta je stajalo u dopisima? Jel su oni vama obrazložili što se tačno desilo? Pa ne, u početku je ispalo da ta tri milicionera koja su došla kod mene da nisu bila stvarna i da ona nije umrla. Jer znate, u Ljermontovoj ulici bi trebalo da postoji neki papir, a nije postojao. Pa sam ja onda, kad sam se vratila kući, telefonirala. Pa je došla moja prijateljica Vera Varadi iz Novog Sada i svi smo bili zbunjeni jer javiti da je neko umro, a nemati nikakav dokaz o tome. Ali ima dokaz. Ja sam odmah znala da ja moram sve da učinim da ona mrtva da se vrati u svoju zemlju. Jeste saznali konačno šta je bio uzrok? Ne, ni sad ne znam tačno šta je bilo, jer kažem vam, mi živimo u civilizaciji koja vodi računa o svemu, samo ne vodi računa o vašoj duši i o tome da vam pomogne. Ali bilo je ljudi koji su mi pomagali. Tad je bilo Đoko Stojčić, ministar za kulturu, i on se odmah javio kad se to saznalo, kad je bilo pouzdano da je ona umrla, da će Srbija da pomogne da se ona vrati, da mrtva da se vrati. Ali
I to kad se vratila, nije ona sama bila u tom kombiju, nego bilo je još dva kovčega. I ne možete da ne vidite te stvari. Ja nisam znala ko su ti koji su isto mrtvi se vratili. Ali sve me je to strašno potresalo. Jel niste pokušavali da saznate ili možda da otkrijete način šta je bio razlog? A kako ja mogu da ne verujem francuskoj policiji koja je poslala dopis da je umrla prirodnom smrću? Jasno. Ali s druge strane i moje životno iskustvo kazuje da se prirodnom smrću može umreti i sa 2 godine, a ne sa 24. Da prosto mi ne znamo, mi smo smrtna stvorenja. Tako da imala sam toliko raznih dogodovština da ja valjda zbog toga nisam mogla ni da umrem. Jer oni kažu, otidite u Ljermontovu, ja odem, kaže, mi nemamo nikakvu takvu vest. I kako onda, kako da umrete kad ne znate dalje to istina, tačno ili nije. Tako. Ali nikom ja ništa ne zameram, nego to je neverovatno da mi koja smo smrtna stvorenja i mi koji smo pobožni, a uz pobožnost ide i to da će Bog da nas uzme kad hoće, ali nas to najviše potresa. Mi nemamo snagu da se suočimo sa smrću. Nado, jeste li vi imali i vi ste imali gubitak supruga? Da, gubitak i oca i majke i brata i supruga. Naravno, neuporedivo je sa detetom. Ja sam izgubila i muža. I supruga. Nema tu razlike. Ništa nije uporedivo sa djetetom, da. Definitivno nije, ali da. Na koji način ste se vi nosili sa takvim stvarima? Obzirom da svi znamo da eto preko 5 decenija svi vas kao muzičku zvezdu uzdižu i tu ste gde jeste zato što ste to što jeste. Ali vodite ozbiljnu borbu kada je zdravlje u pitanju i vi javno govorite o tome, vaša borba sa rakom koja traje godinama. I što vi kažete, to se ponavlja i jeste fenomen da na 3, kako ste rekli, različita mesta koje nemaju... Veze jedan s drugim, 3 karcinoma na 3 različita mjesta, nijedan ni sa jednim nema veze. To su mi bar ljekari rekli. Da vam kažem nešto, Eva je lijepo rekla, to je sve život. Život kad vam je najpotrebnije, to je valjda i dar neki, prirodno je i kako, otkud znam da vam tu čudnu snagu, morate dalje. I uvijek postoji nešto što vas gura. Prije svega djeca mene su gurala. Nemam pravo da ih ostavim. Nemam pravo da sam sebična, da mislim samo na sebe. Moram da se borim. Ne zna niko. Dokad će i kad će, to samo dragi Bog zna. Prema to je, evo me, još sam predržila, pretrpila sam. Hvala Bogu, hvala Bogu da je tako. Ja sam tješila sve oko sebe. Meni su i otac i majka, pogodilo se tako. Otac mi je umro kad sam radila solističku turneju. Gde vi morate da pevate, a vama duša plače, to je u stvari... Da, mislim, naravno da sam prekinula turneju dok sam otišla, sahranila oca i tako dalje, obavila to što treba da se obavi. Ali mi je i otac koji je također umro od raka rekao, pošto je znao da idem na turneju, molim te, ne daj Bože meni ako se nešto desi, nemoj ti da bi to prekidala. 100 ljudi, kako ja to čujem, sad prima platu od tebe. Oni su te pare već možda potrošili. Da mene psuje 100 ljudi, znaš koliko je njih briga za mene. Kakav je to dokaz, kakav je on čovek zapravo bio. Da, i onda sam ja to vjerovatno imam dosta na njega i dosta na majku koja je bila uvijek zdrava, raspoložena i tako dalje. I kaže, ne. Ti mene ako ćeš da žališ, žalit ćeš me dok si živa. Naravno. To, 3 dana, 7 dana, 40 dana i to. To, tako je. Ništa. Tako je. I ta rečenica naravno mi se urezala i ja sam
treći dan već bila u Kragujevcu u hali, prepuno je, evo malo, i bilo je baš preko 100 ljudi u ekipi, od toga je bilo i kulturno-umjetničko društvo Ivo Lola Ribar iz Sarajeva u punom kapacitetu. I sad ja u momentu pjevam i samo u momentima Gospoda Boga molim da me da izdržim, da ne padnem. Da. I ljudi su došli, platili ka ulaznice, sve tu. Mislim, ne mogu oni se učestvovati, oni su došli zato što sam ja to što jesam bila i da uživaju sa mnom dok sam tu. Ja se u jednom momentu osvrnem i pogledam Boki Milošević, pokojnila, svira i teku mu suze kao iz kavla. I onda, tako majka 28. decembra je sahranim i tako dalje, ali nema predavanja. Baš život tako, Milan je kratak, također dokaz. Tako je, lijep. I morate naći uvijek ono zašto morate da se borite, ono što je lijepo i što vas vodi u život. E, baš tako. Milane, jeste za veliki aplauz. Hajde sada da uvedemo gledaoce u tvoju životnu priču. Kako je izgledao taj jedan običan dan kada si ti odlučio da sedneš na motor i kako sam ja pročitala negde, ti nisi želao da nosiš kacigu? Da. Završio sam treningom, pošto sam trenirao fudbal. Želao sam da mi to bude zanimanje, imao sam ogromnu ljubav prema fudbalu. I bio si jako uspešan? Da, potičem iz sportske porodice, otac mi je bio profesionalni fudbaler i završio sam sa jutarnjim treningom i došao sam kući, istuširao se i društvo me je zvalo da dođem na bazen da im se priključim. I da. Ja sam onako u prvi mah nešto negodovao, nisam hteo jer imam poslepodnevni trening, ali su oni bili toliko uporni da ja nisam mogao da odbijem. I onako sam u nekom afektu samo obu papuče, obu kao šorts, majicu, peške stavio preko glave i krenuo na bazen. I tako sam na putu do bazena doživao saobraćajnu nezgodu. Nisam nosio kacigu, nisam nosio zaštitnu opremu, nisam poštovao saobraćajne propise iz tog ugla i pao sam sa motora, glavom udario divičnjak, leđima od banderu, probio sam glavu na dva mesta, mozak mi je dobio vazduha i neki naredni 48 sati je bilo neizvesno da li ću preživjeti ili ne. Hitno sam transportovan na klinički centar ovde u Beogradu, gde doktori mojim roditeljima nisu imali ništa drugo da kažu nego jednostavno samo da pređu preko puta u hram Svetog Save i da se pomole. Da se pomole. Da. Šta se dešavalo nakon tih 48 sati? Znači, da. Oni dobijaju verovatno radosnu vest u smislu da si ti preživeo, da si se izborio. Ali, što ja volim da kažem, u životu uvek postoji neko ali. Dobili su tu radosnu vest da je sve u redu kako treba i nakratko osmeh na lice, ali doktor se nadovezao sa tim da su ustanovili da mi je polomljena kičma, da mi je povređena kičmena moždina i da nemam senzibilitet i pokrete u donjim ekstremitetima. U kom trenutku ti saznaješ takvu informaciju? Ja sam, ko je tebi to izgovorio? Ja sam u tom trenutku u nekom nesvesnom stanju. Hitno sam prebačen na banjicu. Jesi bio u zapravo indukovanoj pomiju? Da. Pošto sam imao ogromne bolove koje nisam mogao da podnesem u stanju svesnom. I prebačen sam na banjicu, operisan sam, eto, to je možda već neki znak na Vidovdan 2008. godine. Došli su doktori od kuće, doktor Poleksić i doktor Basara, odradili su fenomenalno posao što je bilo do njih, vratili su sve na mesto, moji su pršeno i moje sve, ali već je prošlo dosta vremena i kičmena moždina je pretrpela veliki šok i veliko oštećenje. Tako da sam se probudio tada iz anestezije u sobi i zatekao sam mog oca koji je bio pored kreveta. Koji me ono držao za ruku i rekao, Milane, ne možeš da hodaš, imao si udes, ali moćiš posle. Tako sam od njega saznao tu... Jesi gajao nadu da će se to dogoditi? I do kada si ti gajao nadu da ćeš možda jednog dana ipak uspeti da prohodaš ponovno? Ja sam
nakon toga bio još nekih 5 do 6 dana, bio sam mlad, 18 godina sam imao tada. I, dete. Da, i baš osoblje, medicinsko, doktori su se dosta založili za mene i stvarno me čuvali kao dete. I tada je na kliniku došao doktor Babović iz Sokobanjske i rekao, ti mali ideš kod mene na rehabilitaciju i na oporavak. I to mi je onako gajalo neku nadu da ću da se vratim i fudbalu i da ću se vratiti na noge i sve to. Otišao sam u Sokobanjsku i tamo sam počeo sa nekim terapijama, to jest ne nekim, nego terapijama vezanim za moje prevashodno prvo osposobljavanje za prelazak u kolica. Znači da možeš da sedneš u stvari. Tako je, da mogu da sednem, da mogu iz kreveta da pređem u kolica, jer to je kao prvi korak, da, taj korak, stepenik da, koji mora da se pređe. Da, tako da sam počeo to da učim i onda sam prešao u invalidska kolica, počeo sam da treniram, da vežbam. Svakodnevno vreme nekako odmicalo, ali to moje stanje se nije menjalo. Ono što ja želim da napomenem, imao sam ogromnu podršku i to je veliki značaj. Imao sam ogromnu podršku moje porodice, brata, roditelja, mojih prijatelja sa kojima sam odrastao, moje rodbine, braće, sestara, šire, koji su se u roku od odma stvorili tu. I u svako doba, dana, noći bili tu za mene. I nisi bio sam, to je nisam bio sam, najvažnije. Nisam bio sam. Za mene i moje prijatelje nije nikada postojala neka barijera. Nije nikada postojalo pitanje kako ćemo. Nikada nije postojalo nešto što bi nas zaustavilo da ne idemo negde zbog mog stanja. Čak smo 2011. godine otišli na Zakintos. Na ostrvo koje... Do koje... Ljudi, molim vas. Ostrvo koje je udaljeno 1300 km odavde, gde se vozi trajektom 2,5 sata. Otišli smo na ostrvo gde ne znamo ništa. Ni kako je, ni šta je, ništa. Ali za nas nije postao problem. Nikakva barijera. I vredi kada čovek shvati i sazna da ima takve prijatelje. Evo, moram da vas pitam. Vi ste dokaz da negde te tragedije ne idu same. I vi ste prošli kroz opaku bolest, preživeli, izborili ste se i na kraju se ponovo vratilo, je li tako? Pre nekoliko godina imali ste ponovo, pre 2 godine, je li tako? Da. Ako se ja ne varam da se to tako nešto dogodilo. Pa da, ali bolest je mnogo lakša nego smrt. Da bolest, kad se razbolite, a živi ste, vi onda znate šta treba da radite. I lekari vam pomažu i tako da to prosto ne morate umreti čak ni od raka. I kad je bila pandemija, ja sam saznala da u Srbiji ima 50.000 ljudi koji se isto tako dugo leče od raka kao i ja i žive sa rakom kao i ja. Jer to samo novine pišu da ste vi pobedili rak. Možda ja rak više nemam, ali moj organizam više nije zdrav da sam ja isto invalid, Milane, kao i vi, na neki drugi način. Ali mi smo živi i kad me pitaju kako ste, ja kažem, i kako zdravlje, pa kažem, kad ste videli zdravu babu? Ali živa sam i od toga ništa nije dragocenije. Jel mislite, evo, za obe pitanje? Kažu da kada ljudi obole od takve bolesti, od karcinoma, da zapravo negde su te tuge i patnje uzročnici, pre svega, na stranu sve sada što kažu ishrana i tako dalje, da ima veze. Ali da zapravo ta neka tuga koju čovek nosi izaziva takvu vrstu bolesti. Pa nije, ja sam naprotiv videla da nekako mi se desilo kad sam primala neke teške terapije da su me zvali da na Zlatnoj kolajni da budem član žirija. I ja pitam konzilijum da li smem. I onda sam saznala da lekari savjetuju da ne idete na bolovanje, nego da radite, da je rad najbolja terapija. I Nada i ja smo baš dokaz za to da nismo
prestajale da radimo. Da. Pesma ja vas, odem, vas je ovde održala, vas pesma konkretno pesma me je održala, da, i pesmi hvala na, i hvala Bogu na takvom daru. Apropo podrške, jako je važna podrška, ali pozitivna podrška. A kakve su noći Nado bile? Vi ste imali podršku i sigurna sam da ste vi bili jaki, morali ste biti jaki zbog vaše dece. Ali šta se dešava kada čovek sam bude u četiri zida? Dobro, naravno, noći kažu niko da su... od nas nije van zemalja, svi mi prolazimo kroz te neke teže faze psihički i naravno da sam i ja noćima, u noći kad ostanem sama, kad uvijek su pored mene bili moji, ali kad oni, evo, njih oborisan, jel da, onda razmišlja čovjek o svemu. I naravno razmišljaš i šta ako se desi, što predviđaju da će da se desi i tako dalje. I onda čovjek dođe dotle da negdje zamišlja, ja sam bar zamišljala i svoju sahranu. I ko mi drži govor i sve. I sad anegdota vezana za to. Kad sam izašla, kad se sve to završilo i prošlo, ja prvi put odem, ne znam više nikome, odem u stvari zbog komšinica, recimo, pa nje neko, zbog komšinice, odem ne znajući tog ko je umro, jel? I kad sam ušla u kapelu i vidjela onaj sanduk, ja sam pomisla, jo, pa ja sam trebala biti tu. Ja sam toliko plakala tad. Ja sam vriskala. Vi ste se slomili u tom trenutku. Slomila se 100% da su se ljudi i oni koji su ožalošćeni i onaj narod koji je došao, svi su bili zabezeknuti šta mi se desilo. U stvari, negdje, ja sam bila, izgledala luda totalno u tim trenucima, ali sam negdje bila posle toga i srećna. Izašlo je iz mene. I tako da čovjek mora, kako i reče i Eva, živi smo, hvala dragom Gospodu Bogu, i svi imaju razlog za život. Evo. A samo što... Evo, možda je... Da, izvini, molim te, samo što... ja ne dam, recimo, ljudima koji su negativni, koji stalno nešto kukaju, boli ovdje, zaključa, zažigala, ovdje. Ja sa takvim ljudima ne razgovaram, niti im dam da budu u mom prisutu, niti da razgovaraju na takav način. Ima li nešto lijepo? Jer ljudi ima ono, pomozi Bogu, Bog će ti pomoći, ali moraš pomoći Bogu da ti pomogne. Tako da, ako si ti non-stop negativan, ako imaš bilo kakav element mržnje u sebi prema nekome, nečemu, ako stalno ti nešto nije dobro. To i privlačeš i to i projektuješ na druge ljude. Tako je, i onda ne možeš se nadati ničem dobrom. Čekaj šta će da ti se desi, samo dalje od mene. Evo, Eva je dokaz. Eva je neko koja je toliko godina na sceni, koja je neverovatna glumica sa toliko priznanja, toliko nagrada. Eva i dalje ima taj njen osmeh. Šta se krije iza tog njenog osmeha, to samo njena duša zna. Pa ne... Ne možete vi, život je jači od smrti i kad ste ostali u životu, onda toliko dobrih ljudi oko nas, toliko divnih stvari oko nas, da vi se utešite u jednom času, a onda taman mislite da ste se utešili i vidite jedan cvet koji vam pokaže da se niste utešili. Nešto vas podsjeti. I ne možete izvaditi iz duše tu ljubav koju ste imali prema tim ljudima kojih više nema. I suprug je iznenada, je li tako preminuo? On je u stvari... Svi moji su iznenada, ali ja sam isto takav kreten da čak i da nije. Ja uvek očekujem da će sve biti dobro. Da ono što je loše... Hvala.
kao što ste i vi, Milane, očekivali da će terapije, da će vežbe i da ćete vi ponovo da igrate fudbal. I možda ćete i igrati, jer ova veštačka inteligencija, i ja sam gledala ratnike koji su izgubili noge i ugradili im ovolike opruge od titana i oni hodaju, da nemaju noge, a hodaju. Milan ne igra fudbal, ali igra košarku sad. Tako je, da. Jel tako? Da, ja sam tu neku fudbalsku loptu zamenio sa košarkaškom. Taj neki sportski duh koji sam imao. Jel može da se poredi ljubav prema fudbalu i košarci? Pa, to su dve različite ljubavi. To su dve različite ljubavi, dva različita sporta, ali jednostavno taj neki sportski duh koji sam imao od malih nogu, samo sam ga usmerio na neku drugu stranu. I jednostavno ja volim taj grupni sport gde ima nekog kontakta i gde utakmica ne zavisi od jednog čoveka, nego od tima. Neko sam bio uvijek timski igrač. I ja više volim fudbal nego košarku. Ja volim sport uopšte. Bavila sam se, čačkala sam u gimnaziji dok sam bili, imali smo jako sportsko društvo i igrala svašta od vaka mala, ali centar sam bila. Ali sam se prevashodno bavila gimnastikom i tu sam imala i izuzetne rezultate, ali i taj sportski duh je veoma važan, jer vi u sportu se borite do posljednjeg momenta da pobjedite. Ali vi definitivno ne borite se samo u sportu, borili ste se i kroz život, svi vi naravno. Nado, jedan segment možda i nije toliko poznat javnosti iz vašeg privatnog života, a to je da ste vi negde se posvetili odgajanju dve male devojčice koje su ostale bez mame, koje je rano napustila ovaj svet. Vi ste preuzeli brigu o tim devojčicama. Možete da nam ispričate nešto više o toj temi? To su dvije ćerke od mog drugog muža, čija je mama umrla dok su one baš bile male. Ova mlađa nije imala ni punih dvije godine. I kad smo krenuli da živimo zajedno, taj moj drugi muž i ja, onda sam ja, oni su živjeli na drugom mjestu i ja sam rekla, dovedi djecu da žive sa nama. Ja imam svoje dvoje koje su sa mnom i njih dvoje, četvera mašala. Borit ćemo se. Borba će biti krvava i teška, ali ćemo se izboriti. Bravo, Nada. I onda je bilo mnogo smiješnih situacija. Prebontala sam 4 puberteta. A sve jedno drugo, sve jedno od drugog 2 godine. Prođete jedno, dođe drugo. Dođe drugo. Ne prođe ovo prvo, ovo drugo sustiže. Nije prošlo ni ovo prvo i drugo, ono treće sustiže i tako do četvrtog. Borili smo se krvavo i teško. Najstrašnije je bilo kad se njih četvora udruže protiv mene. Ali smo to držali pod kontrolom i danas i Maja i Saška kažu, ako smo nešto naučili za život, to je od tebe ovo. Nisam bila slatka mama, nisam bila mama kod koje sve može. Naprotiv, bila sam stroga mama. Ali sam znala s njima noćima da pričam, da raspravljamo o svemu liberalno, toliko što su morali i smjeli sve da mi kažu. Ali znalo se. Dok razgovaramo tako drugarski, to je to. Ali ako sam nešto rekla, to mora da se i završi. Jasno. Tako da, izvini, šta ja znam, ponosna sam na taj dio svog života također. Njih dvije su danas svoji ljudi, imaju svoju djecu i naravno da smo u kontaktu i presrećna sam zbog toga. Eto, to je jedna lepa priča. Evo, moram negdje da konstatujem da ste vi definitivno ostali verni vašem pokojnom suprugu. I to nije mala stvar. Toliko vi ste bili mladi. On je također mlad izgubio život.
I vi ste ostali verni i nikada apsolutno jeste definitivno stavili tačku u tom trenutku na ljubav. Pa to je ono što vi možete da odlučite. Kad je on iznenada umro, ja 3 godine nisam znala za sebe. Da prosto čovjek uđe u kuću, skine mantil i padne mrtav. Mislim, kako to da prihvatite? Ali onda isto tako to da sad tražite novog muža. I kako god sam ja znala da to tako treba, pogotovo ja sam jevrejka po rođenju i deda mi je bio rabin i kod nas Jevreja to je vera koja slavi život, a ne smrt, da mi imamo cele godine samo jedan dan posvećen mrtvima. Ali sam videla da ne mogu biti tako bezočna da molim Boga da ponovo nađem takvog muža. A pre njega sam imala 2 loša braka, da sam tačno znala da vi nikad ne znate da li će taj brak biti dobar ili ne. Ne znate. I kad sam se ja udala za Rasa, sad moralisti, kad pričam o tome da je taj brak započeo isto tako loše, ali posle je izrastao u veliku ljubav i veliku naklonost i veliko poštovanje i ogromnu ljubav. Kada kažete loše, na što tačno mislite? Čitala sam da ste negdje pominjali... Ja sam u nekoj emisiji rekla da sam ga prevarila i onda su skočili moralisti da i trebalo je da se razvedemo posle toga. Međutim, ja sam njemu rekla da sam ga prevarila i on je bio u šoku. I rekao je, pa zašto? I kad sam videla da je on ljut, onda sam rekla, pa što sam se ja vratila kući ako se ti ljutiš i nisi shvatio da sam tebe izabrala, da sam se vratila u našu kuću. I to moralisti ne mogu uopšte da prihvate, da je moguće oprostiti, da je moguće da na osnovu jednog tako lošeg iskustva da se rodi ljubav uzajamna, da i on vas zavoli i vi njega, jer ti si njega prevarila, pa to je sad treba da te pogotovo vešaju. Pogotovo u to vreme. Pa kada ne, sada je već slobodnije sad, malo. Ne, sada draga, nije... sadašnji moralisti a to A sadašnji pričaju, moralisti da. Osuđuju. A negde ste govorili da kada su ti prethodni brakovi u pitanju, ako ja sada grešim, vi mene ispravite, da ste imali problema sa porukom, da ste... Pa da, moj drugi muž je bio narkoman, ali mi u tom vremenu nismo ni znali šta je to narkoman. Ali on je imao i sad isto tako pričaju moralisti da kako u tom vremenu nije bilo narkomana. Pa narkomana ima od kad ima čovečanstva. Pa nekad potpuno plemena nerazvijena, ne znam, na Samoanskim ostrvima ili negde u nekim zabitima Australije, isto se drogiraju, našli su čime i kako. Definitely. I ja sam negde u nekoj emisiji pričala, jer taj moj drugi muž je bio česti čovek, bez obzira što je bio narkoman. On je govorio da on mene neće tome da uči i ako ja samo hoću da probam, mogu, ali on u tome neće nikad da učestvuje. I jednog dana sam ja izgleda da sam se predozirala odmah, jer sam ja danima bila van sebe od toga. I sad narkomani današnji na portalima pitaju čime sam se to drogirala, jer oni baš traže drogu koja će danima da ih obeznani. A ja sam se verovatno predozirala da pojma nisam imala šta treba i koliko kako sam ja njega videla, jer on to nije krio od mene. Ali zašto ja to pričam? Ne zato da to bude smešno, nego da ne treba probati drogu. Ja sam imala sreće da mi se to nije dopalo. A šta da mi se dopalo? I ja sam se posle toga ipak razvela od tog mog muža, jer je počelo u glavi da mi se vrzma kako on mene voli kad ja nisam znala za sebe. Kako on kad svaki dan šmrkće i svaki dan sebe obeznanjuje, a tvrdi da me voli. I onda sam nekoliko meseci tako posmatrala
i došla do zaključka da meni takva ljubav ne treba, koja je toksična tako, bila, definitivno. Pa ne da ja nisam sigurna u njega, jer ja ne znam da li se uradio, nije uradio. I onda sam jednog jutra, kad on nije bio u Beogradu, napisala pismo da sve što je meni bilo važno, ponela sam, a sve što je ostalo da baci, i da ja sad idem kod advokata i da mi ne pravi probleme da se razvedemo. I nije pravio probleme i razveli smo se. Hvala i nikad puno. Ga više nisam srela. I kad sam to Rasu pričala, da kako je moguće da živimo u Beogradu, a ja nesrećem moje bivše muževe, onda je on bio jako duhovit i rekao, jel ti nedostaju? Tako da. Evo, hvala vam puno na ovoj zaista onako intimnoj, iskrenoj nekoj, hajde da kažem, ispovesti koju ste sada izgovorili kod nas u emisiji. Nije mala stvar, ali vi jeste poznata kao takva osoba koja će iskreno ispričati. Pa ne radim ja to namerno. Ja sam to 100 puta pričala i u emisijama. Ima gde me preziru što sam to ispričala, ali nekako je to došlo samo od sebe. Ne, ovo je zaista velika, velika poruka koju ja moram vi šaljete. Na ovo ima ona izreka, pametan se uči na tuđim primjerima, a samo ovaj drugi se uči na svojim primjerima. Ovo što je Eva sada rekla, to je nauk i pouka strašna. Baš tako, ona šalje poruku koja je... Ne probajte. Tako je. Tako. Ne probajte. Mislim, aman. Ne postoji niko danas ko nije toliko pročito ili čuo ili vidio da droga ne donosi ništa dobro. Nikad. I da je kraj izvestan. I što bi probao to uopšte? Baš tako. Milane, zato si ti u sportu, zato si odlučio da te ništa ne spreči da završiš i fakultet, i to fakultet koji je vezan upravo za saobraćaj. Jel tako? Da. Pa to što se meni desilo u trećem razredu srednje škole, navelo me to da upišem fakultet za bezbednost u saobraćaju i da tu bezbednost naučim. I da naučim bezbedno da se ponašam u saobraćaju i da radim na tome da što manje mladih ljudi prođe kroz ono što sam ja prošao. Da što više mladih ljudi dosanja svoje snove. Da se bezbedno ponaša u saobraćaju i da nakon nekih 10-15 godina se sa velikim osmehom sećaju svojih tinejdžerskih dana. Baš tako, to možda ti nisi imao priliku, ali si zato tu da im pošalješ zaista poruku koja je snažna i prava. I ti si dugo bio u jednom projektu, je li tako? Da, tako je. Jedan sam od pokretača projekta, još uvek vozim, koji sprovodi Savez paraplegičara i kvadriplegičara Srbije. Ovo je tu gde žrtve saobraćajnih nezgoda koji su svoj invaliditet stekle u saobraćajnim nezgodama pričaju kakav su život imale, kako su prevazišle taj problem i koji život danas vode, šta je to doprinelo do toga da budu korisnici invalidskih kolica. I takva predavanja se predaju mladima u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Da li je tebe to osnažilo u smislu da kada si odlučio da želiš da javno govoriš i da izađeš sa tim problemom i ti si bio zaista mlad, ti si bio dete u tom trenutku kada se tebi to dogodilo? Da. Koliko te je osnažilo to što si izašao i javno krenuo da pričaš na temu da može čovek da živi jednim lepim i normalnim životom, a ti si dokaz za to, jer ti voziš auto, ideš na more, radiš, imaš fakultet, imao si brak, kako? Da, imao apsolutno, brak. Apsolutno sve što bi radio i da se nije dogodilo. Da, ali tu postoji jedna velika pozadina svih tih stvari, jer kada sam ja izašao iz bolnice, kada sam se upoznao sam neke sjajne ljude iz pokreta osoba sa invaliditetom koji su mi dali smernice kako i na koji način da se društveno aktiviram. Učlanio sam se odmah u savez
paraplegičar i paraplegičar Srbije njih podržava. Je li ima podrška od strane države kada su osobe sa invaliditetom? Tako je, to sam baš upravo htio da kažem. Koje podržava Ministarstvo za rad, zapošljavanje i boračka socijalna pitanja, sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom na čelu sa Biljanom Brošović, koja podržava razne programe. Jedan od programa jeste i Akademija mladih lidera osoba sa invaliditetom, koju sam završio, koja je trajala 4 godine, gde smo imali mogućnost da se upoznamo sa raznim vidovima invaliditeta i da razmenimo neka zajednička iskustva, kako, šta, ponašanja, kako i na koji način možemo da radimo na sebi, da se aktiviramo, da se zaposlimo, da se osamostalimo i tako dalje. I dosta je programa koji se realizuju uz podršku sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom, gde se uključuju osobe sa invaliditetom u društveni aktivizam kako bi se osnažile, kako bi se osamostalile. Ovo je jako važno, ljudi, molim vas. I hvala državi na tome što je prepoznala tu gde treba da se pomogne. Ja sam prvo te neke lestvice prevazišao i osnažio sebe kao ličnost i kao i onda sam se uključio dalje. I odatle je sve krenulo, ono što sam ja danas, krenulo je odatle. Odlično. Bravo, Milane. E sada, svi koji prate našu emisiju znaju da ovo drvo divno iza mene, ove divne jabukice koje nisu prave. Mi imamo jedna zanimljiva pitanja. Pretpostavljam da ćete mi svi vrlo iskreno odgovoriti na ta pitanja koje ću ja sad izvući. Ja ne znam, ja moram da vam kažem odmah, molim te, izvini, oprosti, ja zbog poklona sam morala tuda. Znači, ja ne znam koja su pitanja i čiji ću plod sada da izvučem, ali ću vam pročitati i očekujem od vas iskren odgovor. Milane, za tebe, moment u životu kada si pomislio da ne možeš dalje? Je li bilo takvih trenutaka? Moment kada sam pomislio da ne mogu dalje. Tako je. Pa nisam imao takve momente. Ja moram da ti pružim ruku i da ti kažem da si ti neverovatan momak. Nisam imao takve momente. Ti zaista nisi, ja ne znam da li si ti svestan sebe i da li si svestan koliko ti doprinosiš svim ljudima, ne samo koji imaju problem kao ti, nego generalno mislim na sve ljude koji sede i ovde u studiju i koji su kraj malih ekrana. Hvala ti na tome. Hvala vama. Drago mi je da na taj način mogu da utičem na ljude. Drago mi je da ljudi u nekim mojim potezima mogu da vide inspiraciju i da u nekim mojim poslovima i što sam rekao potezima mogu da se osnaže i da krenu dalje. Bravo, Milane, svaka čast. I sada da vidimo čiji plod ćemo sada uzeti. Vidim ja da ću ja i jabuku nekome da donesem. Samo da proverimo za koga. Uvek okrenem naopako pitanje. Eva, za vas. Šta mislite, ko je vaša naslednica od koleginica? Jel mislite da ima neka mlada glumica koja može da vas... Pa ima sigurno. Svi smo mi zamenjivi. Da nema... Koga nema, bez njega se može. Tako da... Ne, nikada nisam mislila da sam ja nešto nenadoknadivo. A publika uvek se opredeli za neke koje voli i dok ste vi tu da prestaje da vas voli. Ja još nisam, imam još krug ljudi koji me vole, ali prosto sa mnom ili bez mene ovaj život će da ide dalje. Slažem se sa vama, ali sigurna sam da ima ono jedno ime koje biste sada rekli, neka glumica koja se vama baš onako dopada. Pa, ja pričamo sam, o mladoj, pa, ja nikad generaciji. Ne mogu bez rezerve da kažem da bilo je takvih, ali ovi razni životne situacije koje su se događale mi sad ne da nečije ime izgovorim, jer svi znamo šta se Branislavu Lečiću desilo i svi znamo da sam ja sve vreme sam se zalagala za pravnu Srbiju, da sud to odluči, a ne neke usijane glave da
Lečići ne izgleda dobro, pa normalno je da je silovao. Neka to sud kaže. I nažalost, moje koleginice, čije ime bi ja sad rekla, ovih dana su se ponovo vrlo nedolično ponele. Da Lečića, koga je sud oslobodio, one dalje napadaju ko one vrane ranjenog goluba da dokusuriti i ubiti. Tako da ne mogu da kažem ničije ime, vrlo sam razočarana. Hvala vam u svakom slučaju. Sad, Nado, još mi ostaje da vidim gde je plod koji je za vas, koji je vama namenjen, možda i ovde da jeste. Vidite kako je lepa ova jabuka. Jeste, baš lepa. Jeste. Sad ćemo da vidimo šta ovde piše. Ko vas je od kolega razočarao u životu? Je li ima takvih ljudi? Ne. Zaista, posle toliko ne, godina? Ne, zaista. Cijelu emisiju pričamo o tome. Svako svoj život vodi na način na koji misli da je dobar. Imam koleginica mnogo koji su me ovako prijatno iznenadile, pogotovo u tim trenucima koje su mi dale podršku, koje i danas prema meni se ophode sa poštovanjem kao i ja prema njima. Tako da život... Znate, jednom sam tako u tom danu izašla na ulicu i sad naiđem na ovu glavnu ulicu i vidim neprekidnu rijeku automobila i tad shvatim šta je zapravo život. Sa mnom ili bez mene, on teče, on ide i samo da, ja sam zato radujem i svakom pozivu od mojih kolega. Ko je bio baš ta, eto, ko vam je pružio podršku u tim teškim trenucima? Ali možete da izdvojite nekoga ko se makar porukom javio? Da li je bilo tako? Mogu, naravno. Ceca me je, recimo, pošto sam imala 4 operacije ovim povodom poslednjim, Ceca me je prva zvala i Bog zna kako i rekla mi da u svakom trenutku mogu da joj se obratim, da je tu za mene sve što može i tako dalje. Verica Šerifović, Marija Šerifović i mnogo kolega, zaista. Neki nisu, nažalost, ni među nama. Ja sam kao mlađa koleginica iz Voditeljske garde se javila, ali mi je bilo jako teško, razmišljala sam da li ćete moći možda da mi odgovorite, ali jeste. I hvala vam na tome. Znači, ja nisam očekivala, samo sam poslala poruku podrške, ali vi ste se javili. Da, mislim, dugo. Hvala sada svima koji su mi dali podršku, a hvala publici koja je iz čitavog svijeta slala poruke i davala podršku. To zaista mnogo znači u tim trenucima. Pored moje djece, moje porodice, moje familije, mojih prijatelja, to sam negdje i podrazumijevala, jer ja sam, pravo da vam kažem, birala prijatelje. Ja imam prijatelje po 40-50 godina. Kada smo kod prijatelja, ako se ne varam, vi ste jedna od retkih koja je u tim poslednjim momentima razgovarala sa Marinkom Rokvićem. Da. Tako? Da. Tako, pa zato kažem, i on mi je slao poruke, isto koji ja njemu, i kažem, mnoge od tih kolega neke koje su, mislim, kako je izgledao taj poslednji poziv? Jel ste vi nadzirali negde da će se... Ne, bio je bolestan, znala sam, naravno. Međutim, kad smo razgovarali, ja sam rekla, Marinko bre, diži se, nemoj da me nervira, znaš da niko ne smije da me sekira. Imam strašnu pjesmu, sam čula za tebe. Znaš da ćemo to da prebrodimo, vidi me, ne daj se. Tako da, na taj način sam razgovarala sa njim, jer znate, svaki dan je vama godina. I u toj situaciji pogotovo. Ja se danas radujem, što rekla Eva, cvijetu se radujem, osmijehu lijepom se radujem. Radujem se kada vidim dvoje kako se zagrle na ulici pri susretu. Radujem se kiosk kad vidim da se otvori negdje. Tu će neko raditi, tu će neko doći da se posluži. A kamoli svemu ovom što se radi u posljednje vrijeme kod nas. Sve grabim
da mi je još malo, daj mi Bože još malo da dočekam da se izgradi to, pa da se izgradi to, pa hoću sad da dočekam da se Expo. Jel ste se vratili da vozite? Jel znam da ste pričali vaše čuvene anegdote kada upadnete u saobraćaj. Ja, tad ne treba da me snika sluša. Ali vozim, naravno, da vozim i mislim vozit ću dok mogu, a još ću dugo moći. Naravno da hoćete. Da. Milane, moram da te pitam, da li si postavljao sebi pitanje koje uglavnom postavljamo svi kada nam se dešavaju neke velike životne nesreće i tragedije. Zašto baš ja? Zašto baš meni? Pa nisam nikada. Jedna sam od osoba koja se ne vraća nazad. Koja se ne okreće. Kako je moguće da si tako mlad, toliko svestan bio čitave te situacije? Meni to je jedino prosto... pitanje, to je jedino pitanje na koje nikada nisam mogla da dam odgovor. Jednostavno, ja ne posećujem toliko manastire i crkve, ali imam ogromnu veru u Boga. Ogromnu. I svaki moj korak koji sam, da kažem, uslovno napravio i sve što sam kretao sam tri puta se prekrstim i krenem. Tako da... Vidi, kada si već rekao i spomenuo veru u Boga, ja bih sada zamolila režiju da pustimo jedan prilog. Možda si ti gledao taj film, ako nisi, ja ti toplo preporučujem da to uradiš. Pogledat ćemo prilog o jednom izuzetnom mladom momku. U pitanju je Luka Đurapčević, ne znam da li si čuo za njega. Luka je prošao vrlo zanimljivo životno iskušenje. Od navijača, radnika obezbeđenja, do vrlog hrišćanina, gde je on odlučio da po motivima sopstvenog života snimi autorski film koji nosi naziv Ljubav tvoja i neposlušnost moja. I upravo u tom filmu Luka je opisao način na koji je on spoznao veru i pravoslavlje. Pogledajmo prilog. Ne možeš da ideš. Luka! Luka, vrati se! Luka je čovek koji pokušava da prije svega i iznad svega bude hrišćanin i da se trudi da svakog dana bude bolji i bolji čovek. Ja sam u suštini od samog djetinjstva osjećao ljubav prema Bogu, ali niko u mom prisustvu i mojoj okolini nije živio liturgijskim životom. I samim tim, jednostavno, eto, moj put je krenuo na toj navijačkoj tribini i ja sam sa nepunih 19 godina otišao, napustio otadžbinu i otišao u inostranstvo da živim, tačnije u Kanadi, u Torontu. Ispoznao Gospoda na pravi način, a onamođe bi najmanje očekivao čovjek gde će da ga spozna i da sretne, a to je noćni klub. Danilo bi dolazio svake noći na početku, da kažem, radnog vremena do mene i mi bi u tih prvih sat do sat i po prije nego što bi se klub u potpunosti ispunio, provodili vrijeme zajedno, slušali besede preko telefona oca Rafaila Boljevića ili oca Arsenije Jovanovića i mnogih drugih naših otaca. I mi, slušajući to, onako je nam nezaboravna scena u noćnom klubu, ambijent je takav kakav jeste, muzika u pozadini, ljudi prolaze, a meni i njemu konstantno suze iz očiju. Ime filma je Ljubav tvoja i neposlušnost moja. To su riječi našeg velikog vladike Nikolaja Velimirovića. Gospode, gledam u prošlost i vidim samo dvoje, ljubav tvoju, neposlušnost moju. Interesantna stvar je da je film, prva scena snimana potpuno neplanirana u Nedelji bludnog sina, gde je film završen sa snimanjem i montažom na Božić 7. januara, na rođenje naše Gospode Isuse Hriste. I evo, premijeru smo imali nedavno u Podgorici, opet potpuno neplanirano i ne našom voljom i željom baš u Nedelji bludnog sina.
preko naše oficijalne stranice na Instagramu Ljubav i neposlušnost. Ljudi, ako eto zaprate, moći će da budu blagovremeno obavješteni o svim projekcijama u svakom gradu. Došao je moment da predstavimo naše prijatelje emisije i naše generalne sponzore. Kompanija Dunav Osiguranje se bavi osiguranjem, reosiguranjem, saosiguranjem i ostalim uslugama u ovoj oblasti. Jedina je kuća na domaćem tržištu registrovana za više od 180 usluga svih vrsta životnih i neživotnih osiguranja. Dunav Osiguranje je garant sigurnosti i poverenja njenih klijenata. Stručno znanje zaposlenih je u službi najšire zaštite osiguranika i ažurne isplate štete u slučaju ostvarenja rizika. Sva istraživanja na tržištu ukazuju na to da je kompanija Dunav sinonim za osiguranje i najjači srpski brend u ovoj delatnosti. Ozbiljno shvatajući svoju društvenu odgovornost, kompanija ulaže u brojne sportske kolektive i pojedince, kulturne, naučne i umetničke projekte sa svešću da samo podrška pravim vrednostima vodi istinskom napretku. Sada ću vam podeliti i poklone našeg sponzora. Milan, izvoli, ovo je za tebe. Hvala. Od Dunav Osiguranja, jedan prigodan poklončić. Evo, molim vas, izvolite, ovo je vaše. Tako, sad ćemo, Nado, i vama. E, da se malo zasladite. Hvala. Ako volite slatko, dobro će doći. Takođe, Poštanska štedionica banka je naš generalni sponsor. Banka Poštanska štedionica poznata je kao banka penzionera, jer oko 900.000 starih penzije prima upravo preko ove banke. Odnedavno, zahvaljujući projektima Studentska kartica i isplati studentskih i učeničkih stipendija i kredita, Poštanska štedionica prepoznata je kao banka studenata, odnosno mladih. Dakle, obavezno, ako niste korisnik, znate gde trebate da se obratite. Takođe, tu je Peletara Sperov. Fabrika Peletara Sperov iz Varvarina već 10 godina proizvodi najkvalitetniji drvni pelet u Srbiji i jugoistočnoj Evropi. Prvi je proizvođač u Srbiji koji poseduje licencu kvaliteta A1N+, i to još od 2018. godine. Oni vam poručuju da sledeću grejnu sezonu sačekate spremni. Sada ću vam podeliti, evo, čisto da prilistate. Ja bih zamolila, evo, možda Milane, ti možeš da listaš dok ja čitam, da se vide slike. U pitanju je Kosma i Residence. Izvolite, evo, ovo je za vas. A o njemu sam čitao. Jesi čitao već, jesi video? Kosma i najbolje čuvana tajna Srbije, u srcu neponovljive prirodne lepote Kosmaja, gde se šume sreću sa savremenim komforom, rodio se ekskluzivni Kosmaj, tako je, Residence by Tesla Palace. Ovaj izvanredan kompleks grada nudi sve što ste ikada želeli za savršen život usklađen sa prirodom. Da, čula sam za ovo i raspitujem se. Eto, lepo je čuti. Telekom Srbija takođe je jedan od naših prijatelja emisije, ali i ovaj divni cvetni aranžman moramo da spomenemo. L'Artisan je u pitanju, atelje L'Artisan je zadužen za naše cvetne aranžmane. Nalazi se na Senjaku, gde možete naći sve za jedan fin poklon. Pored sveća, tu su i parfemske sveće i mirisi i još mnogo toga što vaš poklon može učiniti poželjnijim, i sve to uz jedinstvena pakovanja. Obavezno zapratite na Instagramu njihov profil L'Artisan.bg i sami se uverite u njihovu sjajnu ponudu, ali zapratite Instagram profil naše emisije Život kao takav. A sada još da vam podelim poklone. Tako je, da ne zaboravimo, ovo je od, izvolite, MTS-a za vas. Ajde, ovako ćemo. Još jedan poklon, evo, izvolite. I, Nado, još za vas. Mislim da sam vam sve poklončiće podelila. Izvolite. A da je ovo, se nećemo dobiti. A nisam, tako je, vidite. Ovo je još jedan poklon koji sam, eto, ispustila. Oprostite, Tesla, tako je. Naša emisija, jel vidite vi? Sve vidim. Vidite li vi gde ste došli? Evo, izvolite.
Hvala. Evo, spustit ću vam ja ovde i vama. Izvolite. Hvala. Eto, nadam se da vam se poklončići hvala dopadaju. Hvala, Deda Mraz, Nova godina. Puno vam hvala što ste bili moji večerašnji gosti. Iskreno se nadam da smo uspeli da negde osnažimo ljude koji se možda nalaze u nekoj sličnoj situaciji u kojoj ste, se nalazite vas troje, i sigurna sam da možda i od ovih ljudi ovde u studiju koji su sa nama imaju neku tešku životnu priču. Ja bih sada da vas za kraj zamolila da jednu onako iskrenu motivacijonu poruku pošaljete našim gledalcima. Nemojte da se stidite što ste bolesni, nemojte iz straha da ne idete kod ljekara, iz straha šta će vam reći, jer to što će vam reći tada kada trebate da odete, gore će vam reći kada odugovlačite taj odlazak. Radujte se svakom danu. Stresovi su neminovni i sastavni su dio života, ali probajte da ih shvatite, da je to, ko zna zašto je to dobro, što vam se dešava. Jer samo dragi Bog zna zašto šalje i svakom čovjeku, niko od nas nije čak ni svjestan koliko može da podnese i dođe u ta neka iskušenja kada vi shvatite da prevazilazite ili da nalazite rješenje za ono što niste nikad u najdubljim i najskrivenijim snovima sanjali. Radujte se svakom danu, molim vas ko Boga, nemojte biti mračni, nemojte biti pesimisti. Niste svjesni koliko je svaki dan veliki. Blagoslov. I blagoslov. Moja unuka je upisala fakultet. Moj unuk je upisao sportsku gimnaziju, košarkaš, trenira već odavno. Bravo. Ja se tako radujem njihovim uspjesima. Znate, moja djeca su svakako već svoji ljudi, ponosna sam na njih. Tako da uvijek, svaki dan imate, znate kad me nazove moja Natalija, moja unuka, i kaže, Nano, ja bi došla večeras da spavam kod tebe. Ja tad mislim da je cijela planeta moja i ja, ne da mene ništa ne boli, ne da ja razmišljam o tako nekim stvarima, nego ja dobijem takvu ludačku snagu da toliko radosti učite. Ali svaki dan se tako nešto da nađite motiv zašto morate da se bavite. Hvala vam, Nado. Evo, koja bi vaša poruka bila? Moja poruka je nemojte se svađati i nemojte verovati da u svakoj ljubavi ima mesta za kritiku i za menjanje. I najviše me ljuti kad ti današnji filozofi kažu menjajte se, nemojte se menjati. Budite to što jeste i ne dajte da vas menjaju. Ali ne možete se promijeniti da hoćete. Nikog nije promijenio. Samo onaj gore. Milane, šta bi ti rekao? Pa da uvek verujete u sebe. I da nikada ne odustajete od svojih cilja. Koliko god oni bili nedostižni u tom momentu. Da ih nikada ne gurate po strani, nego da težite ka njima. Hvala vam, divni ljudi, zaista ste divni i zaista mi je bila čast i privilegija imati ovakve goste večeras. Hvala još jednom. Hvala, ljubi. Pratili ste još jedno izdanje. Pratili ste još jedno izdanje emisije Život kao takav. Mi se vidimo sledeće nedelje u isto vreme, na isto mestu, ali sa novim gostima i novim temama. A moram da kažem, izvini, slatka si kao me. Hvala vam, Nado, divni ste. Kao i uvijek. Hvala.